Starleta samo. Da. Gdje živi? Crnogoru. Ne, bro, Crnogoru, Hrvatsku. U Hrvatsku živi. Soraja. Crnogora. Da, da, Crnogora. Je li to ona što je bila potjernica za njom? Nije bilo. Za kojom je bila potjernica iz Beograda pa je otišla pobjegla iz Beograda? A, to Maja Nikolić kad je otišla pa kad su joj držili, mislim. Nije, nije. Kako izgleda ta djevojka? Ovako kao Barbara. Lepa je. I lepa je, samo on ima sve, svoje više, samo više. Više ovo ima. Jedno sklopimo sve život. Da. Tvoje sekšicama je bila svoja. Lepa je. Lepa je. Ja iskreno, pratim... ona se bije stvarno s muškarci. Ovo, ja baš pratim njen rad na Instagramu. I baš je... Jaka, jaka. Hvala. Ona ima posao što nemaju možda... Kakav posao ima? Čime se bavim? Pa Starleta? Starleta? Da. Baš oni trenutno najviše zarađuju nego... To a na čemu zarađuju? Telo. Slikanje. Poziranje. Sprdanje. Svašta pa nešto.